Mnogi bi za Nenada Milijaša rekli da je običan momak iz komšiluka. Povučen i nenametljiv, ovaj 25-godišnjak razornim šutom leve noge potresa mreže suparničkih klubova. Uporan u nameri da uspe i bez straha i respekta na terenu, Nenad Milijaš je igrač koji je u stanju da pokrije različite pozicije u timu. Osim o njegovim golovima, sve češće se piše i o zainteresovanosti inostranih klubova koji bi rado svoje redove pojačali jednim ovakvim igračem. Nenada Milijaša, treneri vole zbog sposobnosti da igra na više pozicija u timu, a publika zbog razornog šuta i mogućnosti da daje golove sa velike udaljenosti. To su onako neki podaci koji vrlo često mogu da se pojave kada si ti u pitanju. Pa šta misliš, koja osobina je dovela do ove druge? To što te treneri voli, daju ti mogućnost da često igraš ili publika koja prosto te obožava? Pa dobro, normalno da prvo odlučuju treneri, jer kad počne se igra fudbal nema toliko publike i kasnije, kad dođe do publike, publika pokaže šta kod tebe vredi. Publika voli mnogo golove, posebno golove iz daljine. Ja sam srećan da me krasi dobar šut i da mi se dešava da postižem takve golove. Kada te pomenemo, vrlo često baš kod nas na televiziji kažu ja, Milijaš je mnogo dobar dečko, beogradsko dete, znači on je odrastao u Zemunu. E sad moraš na početku da nam pričaš o svom zemunskom detinjstvu i obično podlačimo kako Zemunci nisu baš naročito uspešni u mnogo u sportu, ima izuzev Alberta Nađa, ali eto, nisi otišao na onu drugu stranu i nisi postao opasni momak iz Zemuna. Pa dobro, ima još Zemunaca koji su dobro prošli u sportu, izuzev Alberta Nađa, stvarno dosta, ali što se tiče toga, Zemun se jeste veže sa većinom, sa kriminalom, kažem, ima jako dobrih momaka, ali normalno je da u svakom kraju postoje neki opasni momci, no ja njih sve i poznajem i dobar sam sa svima i sasvim su te stvari normalne za svakog dečka u svakom delu Beograda, samo mislim da se o Zemunu mnogo više priča, jer ljudi iz Zemuna drže do sebe, ne daju na Zemun i ne dozvoljavaju da niko iz Zemuna kaže da je iz Beograda, nego iz Zemuna, i stvarno Zemun smatra svojom kućom. Tu sam se rodio i odrastao i počeo da igram fudbal i u fudbalskom klubu Zemun, koji isto posebna stvar i stvar samo za sebe i jako se razlikuje od drugih klubova iz Beograda. Kako teče detinjstvo u Zemunu i kada si odlučio se na prve korake na travnatoj površini sa loptom? Pa detinjstvo je jako lepo, mislim kao i u svakom drugom kraju. Jeste, kažem, kao klinac sam volao da igram fudbal, kad sam imao 2-3 godine sam šutirao, počeo sam da igram mlad jako, mislim prvi razred, drugi osnovne škole, gde su opet drugovi iz kraja svi krenuli da igraju fudbal, svi su krenuli u Zemunu da igraju. Ja sam krenuo da igram s njima i polako došao do prvog tima. A to kada počinješ da treniraš u Zemunu, tada ideš verovatno, eto, ono što kažu da se skloni dete sa ulice ili pretpostavljam iz nekih drugih pobuda. Šta je glavni motiv kada počinješ da treniraš fudbal? Pa mene stvarno roditelji nisu terali, niti su me prisiljavali da radim bilo šta. Ja sam sam stvarno voleo fudbal i igrao sam, znao sam na školskom da budem po ceo dan i posle toga, čim sam došao u godine da mogu da počnem da treniram fudbal, počeo sam i na kraju fudbal mi je stvarno za sad vratio mnogo. Je li bila neka opcija uz fudbal, još neki sport? Stvarno nisam menjao sportove. Volim da igram sve sportove i dan danas volim da odigram i basket i sve šta može da se igra. I mali fudbal igram jako često kad god sam u situaciji i odbojku sam igrao i na moru kad sam volim da igram sve sportove. Ali stvarno što se treninga tiče, to je bio sport za koji sam se na početku odlučio i nisam pogrešio. Uvijek pričamo da bavljanje određenim sportom iziskuje dosta slobodnog vremena, znači koga automatski nemaš, možda neko vreme koje bi proveo sa društvom ili drugovima u bioskopu ili ne znam, u nekim izlascima, lišen si toga. Da li si ikada osetio da si dosta toga zbog fudbala i izgubio?
Pa jesam na neki način dosta toga izgubio, ali uvek pogledam to tako da sam mnogo više dobio, da sam mnogo lepih stvari pored fudbala. Ne pričam sad samo o zaradi i o novcu i o tome, nego se priča o tome da se s fudbalom jako puno proputuje, jako puno se vidi, mnogo novih prijatelja se upozna, dobrih i pravih ljudi sa svih strana sveta, bukvalno, što retko kome može da se desi u bilo kom drugom poslu sem u sportu. I stvarno jeste da se dosta slobodnog vremena troši ili drugčije da se kaže, ima se i slobodnog vremena, ali ne tada kad svi drugi žele, nego prosto kad se to tako nametne kao slobodno vreme. Jesam mnogo stvari izgubio i kao mali nisam išao ni na ekskurzije, ni na rekreativne, ni na neke žurke kad su drugi išli, morao sam da spavam jer sutra imam utakmicu ili trening. Jeste mi tad bilo teško. I možda kao nisam bio svestan koliko će mi sve to kasnije značiti, ali sad sam svestan da u stvari nisam izgubio ništa, da sam samo dobio. Ti si bio apsolutno posvećen fudbalu i obično, eto, sada naglašavaš koliko je tvoja ljubav prema fudbalu bila od malih nogu. Da li misliš da si možda mogao da kreneš nekim drugim putem, da postoji šansa da si, da budeš doktor, pekar, lekar, nebitno je? Ja sam, što se toga tiče, ja sam ovaj osnovnu školu završio kao Vukovac, što je bilo jako velika retkost u to vreme, jer smo trenirali stvarno svi. Imao sam problem, roditelji su mi bili mnogo više za školu nego za fudbal. Opet oni su završili neke škole i zna se kako to ide kad završe roditelji, trebalo bi i dete. Ja sam na kraju u srednjoj školi krenuo da idem redovno, posle sam već u prvoj godini prešao u prvi tim i bukvalno nisam mogao da idem u školu, idem na prva dva časa, pa idem na trening, pa stižem na zadnja dva. Da bi na kraju završio tu školu kao vanredan učenik i dan danas na neki način s majkom imam borbu da upišem nešto, da završim nešto. Ali misliš da ima šanse i da ima, mislim, godine imaš naravno, da... Mislim da ima šanse, mislim da za školu nikad nije kasno sad, ovaj, i kad bi upisivao neku školu, mislim da bi ta škola bila vezana za sport, sigurno. Definitivno neki menadžment u sportu, tako. Ok, idemo sada na drugi deo priče, da vidimo kako si prošao sve selekcije u Zemunu i kako si kao najbolji igrač Zemuna prešao u Crvenu zvezdu. Pričali smo o tome kako si počeo u Zemunu i kako si, eto, prošao sve selekcije, bio najbolji igrač 2006. prešao onda u Crvenu zvezdu. Sad, znam da je Zemuncima jako teško da svakoga dana prelaze gazelu, a ti si praktično morao da promeniš i delimično svoj način života. Kako si uopšte reagovao kada si saznao da ćeš preći u Crvenu zvezdu? Pa bio sam jako srećan za Zvezdu, stvarno navijam od malena i... U Zemunu sam već doživeo tu afirmaciju i prošao sve da mislim da sam stvarno na neki način bio prevazišao taj klub u tom trenutku. Dosta sam bio i tamo i 5 godina sam igrao i tamo u prvom timu. Tako da sam bukvalno tu zadnju svoju polusezonu i odigrao najbolje i posle toga je usledio poziv Crvene zvezde gde nisam uopšte razmišljao da li ću preći ili neću preći. Isto sekunda sam znao da sam ja od sledeće godine tamo. Dogovorio sam se sa upravom kluba koje mi je izašla u susret, na neki način takođe pomogla da pređem u Crvenu zvezdu. Ja bukvalno kad sam prešao u Zvezdu, neki moji dečački snovi su se ispunili. Obično kada fudbaler napravi svoj prvi prelazak iz jednog kluba u drugi, tu se negde gleda i važan je taj ekonomski moment i o tome da vodiš računa o svojoj budućnosti. Da li je to bio i... Mislim, čini mi se prema onome što sam čitala da nije bio presudni moment, s obzirom da si odbio i klub iz Moskve i klub iz Varšave da bi došao u Crvenu zvezdu. Pa jeste, meni stvarno to nije bilo bitno u tom trenutku. Ja sam, što se novca tiče, imao mnogo bolje ponude iz inostranstva nego što kod nas mogu klubovi da plate i posebno Crvena zvezda. Ovaj, ali sam, kažem, istog sekunda znao da je Zvezda za mene, da je Zvezda za mene pravi klub, da u Zvezdi mogu da pokažem šta znam. Opet ostajem u svojoj zemlji i ostajem kući, što je samim tim i lakše za igrača da bude kući, da bude u svojoj zemlji, nego da ode u inostranstvo. Za to ima vremena i sigurno da će doći neka prava ponuda i kasnije i da ću ja otići.
Pričaj nam malo o Zengi. Ti si, kada si bio klinac, skupljao njegove sličice, je li tako bilo? Pa, i onda ja sam, sad odjednom dolaziš, čovjek ti je trener. Ja sam, stvarno, meni je velika čast da je Zenga i rekao da se ja dovedem u Zvezdu, da dođem pod hitno, da dođem u tom prelaznom roku, da se ne čeka ni malo. To je čast za svakog igrača. Kad sam došao u Zvezdu, ja i Đokić i Anđelković smo prešli u tom prelaznom roku u Crvenu Zvezdu. Stvarno, čim sam došao na pripreme, video sam koliki je to kvalitet trenera, kakav je to čovek. Istog sekunda, iako se ne zna jezik, prosto na treningu se pokaže sve, šta traži od tebe, ponašanje, kako je, kada, u kojim situacijama. Prosto te svojim ponašanjem nauči da se ti ponašaš tako kako valja za ekipu i za klub. Ekipa je isto bila jako dobra tu i, kažem, imao sam sreće da za te dve godine osvojim dve duple krune u Crvenoj Zvezdi. Rekao si već da, eto, prosto prošao si sve u Zemunu i osetio si da je vreme da ideš dalje. Često imamo prilike da čujemo roditelje koji prosto, eto, deca im treniraju fudbal, a onda su tu i menadžeri i koji možda negativno u nekim momentima utiču na njih. Koliko je potrebno da ostaneš jak, da ostaneš svoj, kada dođe do tog trenutka da se upustiš sa menadžerom? Pa dobro, i što se toga tiče, možda sam ja imao sreće sa svojim menadžerom. Ja sa svojim menadžerom nikad nikakvih problema nisam imao, a svjestan sam da su meni roditelji pričali samo najbolje stvari za mene i da ako mi iko na ovom svetu vole, jesu oni dok sam mali, da mi žele najbolje i sve što ja ne znam, oni žele da mi pokažu kako bi to trebalo da bude i kako bi ja trebao da uradim. I opet kažem, nikad me nisu terali, moje je bilo da odlučim i da iz tih njihovih sugestija izvučem najbolje i to što mislim da je najbolje za mene da i uradim. Kaži mi, kako reaguju danas, obzirom, eto, želeli su da imaš i, eto, da kažemo, višu školu, ali ti si nadmašio i po popularnosti i po, ajde, moram da kažem, materijalnom segmentu svoje vršnjake i to baš dobro. Pa dobro, ja kažem, na neki način oni meni dan danas prebace to, sigurno je da su oni jako ponosni zato što sam ja danas u Zvezdi, zato što mene neko prepozna. Međutim, oni se ponašaju bukvalno isto kao i pre svega, pre nego što sam počeo da igram u prvom timu Zemuna, kamoli u Zvezdi. Isto tako mi i pričaju i prebacuju i grde me kad treba da me grde. Uopšte nemam neke popuste, ako tako može da se kaže što se tiče toga. Dobro, ili odeš nekad po hleb i mleko? Naravno, da, odem po hleb i mleko, ujutru posebno ako sam kući. Znam da odem u prodavnicu, čak šta više, jako često da kupim te neke najsitnije stvari ili ako se kuvar uček da sam ja kući pozafali nešto, ja trknem do prodavnice, normalno. To je krajnje afirmativno. Pričao si već kako je dobro što je to prvi klub Crvena Zvezda, klub iz Beograda. Mislim, definitivno ti se bliži možda i odlazak. Da li razmišljaš o tome da kuća neće biti tako blizu i da Zemun tvoj neće biti baš na 20 minuta? Pa jeste. Razmišljam o tome, normalno, ali kažem, svakom je vreme da napusti svoje mesto, da traži afirmaciju negde gde će mu biti bolje. Ja kažem, ja sam bio u Zvezdi, mnogo igrača koji su iz Beograda, ako dođu u Zvezdu, se presele u Beograd, dođu negde bliže Autokomandi da žive. Ja nisam, ja sam stvarno ostao u Zemunu da živim i nije mi teško, iako masu puta naiđem na gazeli, na gužvu, da putujem po sat vremena na trening kao da idem iz Novog Sada, a ne iz Zemuna. Ali mi nije teško i stvarno se tamo osjećam najbolje, tamo pronalazim neki svoj mir. I zbog toga nisam menjao to, ali nemam neki strah od toga da odem, strah od toga da vidim. Mislim da ako mi bude loše, uvek mogu da se vratim, može da mi bude samo bolje i svestan sam toga da će doći vreme da stvarno trebam odem. Kaži mi, kako reaguje komšiluk i drugari iz kraja na sve što si postigao? Znaju te jer tu živiš već 20 i nešto godina. Pa super reaguju, oni su stvarno srećni. Zbog mene, što se toga tiče, normalno je da postoji na neki način nekad i neka sitna ljubomora, ali ja sam stvarno i dan danas se družim sa drugovima s kojima sam se družio kad sam bio dete i dan danas s njima i prošetam, izlazim na piće i igram mali fudbal kad god sam u situaciji. Stvarno se dobro družimo, imamo jako dobro društvo. Srećni su i oni pokušavaju da mi pomognu masu puta za neke stvari. Kad god mi je bilo šta potrebno, tu su da mi urade i da mi učine. Onaj segment reprezentacije, mlade reprezentacije i trenutka kada si, pretpostavljam da je velika čast kada si saznao da ćeš biti u mladoj reprezentaciji. Da li onda daješ 110% sebe i na trenizima, ali i da se nametneš treneru i selektoru?
Pa jeste, normalno. Mlada reprezentacija je u to vreme bila stvarno nama jako bitna, ali prelazak iz tih nekih omladinskih selekcija u mladu reprezentaciju je veliki uspeh za mladog igrača. Ja sam doživio da igram i dva evropska prvenstva u mlade reprezentacije, što je stvarno isto retko za igrača. Imali smo jako dobru generaciju i iz te generacije je bukvalno 100% igrača prošlo. Svako daje svoj maksimum i u klubu, ali zna se da kad se obuče dresa državnim grbom da je to nešto drugo. I meni utakmicu mlade reprezentacije ovde na Marakani protiv Hrvatske ne može ništa da zameni, posebno još to što smo mi prošli dalje, što smo uspeli njih da izbacimo, što je to na neki način prva neka utakmica od tog nekog rascepljivanja zemalja, što je stvarno bio naboj i doživljaj jedan koji se pamti ceo život. Ok, idemo sada na omiljeno mesto igrača Zvezde. Obično kada gledamo fudbaleri imam utisak da ste jako bliski pa u nekim situacijama da prosto čak i ne govorite jedni s drugima. Kakva je atmosfera u Crvenoj zvezdi i koliko se vi zapravo družite? Pa jako je dobra atmosfera, stvarno što se toga tiče, mi se družimo dosta. Družimo se dosta, normalno da je neko nekom bolji drug, neko nekom slabije, ali najnormalnija je stvar to u sportu i u svakom drugom klubu, ali ti neki problemi i slačionice ne smije da se odraze na teren, nama se stvarno ti problemi ne održavaju na terenu, tako da što se toga tiče je dobro, ali uvek postoje grupice od 2-3 druga i ja imam 2-3 prijatelja koji su mi možda bolji od ostalih, ali stvarno nemam probleme sa igračima i nikad nisam imao nikakav problem, niti konflikt da s nekim ne razgovaram ili tako nešto. Sa svima sam dobar, a najnormalnije je da sam s nekim malo bolji ili malo loši. Jedna od, mogu slobodno da kažem, retkosti je što si ti momak iz Beograda ili Zemuna, a da igraš u beogradskom klubu i da prosto si nekako svoj na svom. Koliko možeš onda da se nađeš ovima koji dolaze iz drugih gradova, iz zemalja i iz unutrašnjosti? Pa dobro, to je opet pitanje za njih, da ti oni odgovore, da li njima odgovara nešto što ću im ja reći u vezi Beograda ili nekog dobrog mesta gde mogu da ode, što možda nisu znali, jer opet kad se dođe iz unutrašnjosti čuje se za 2-3 ulice i 2-3 mesta i tu se ide. Tako da dosta puta me pitaju za neku stvar, da li valja, da li ne valja, moje da im pomognem, da im kažem, ali sigurno da mi je drago što sam iz Beograda i što sam na svom. I što su nekako svi tvoji ovde, je li tako? Pa jeste. Je li izlazite nekada zajedno da proslavite nešto? Se onda... Pa izlazimo. Mislim, piše se priča o ludim žurkama, nemamo baš prilike mnogo da ih snimim. Pa da, pa idemo. Ne toliko često, ali kad nam se ukaže prilika ili kad se nešto osvoji ili tako nešto, obavezno izađemo svi zajedno da se dobro provedemo, da se izdumamo tu jednu noć i posle toga ponovo sutra je trening, sutra je novi dan, tako da i kad se osvoji i kad se pobedi, nema mnogo vremena da se slavi. Kaže mi, je li Ksenija pakuje kofere polako? Pa da, pa ne znam, kažem, još nisam s klubom dogovorio da li ću ići ili ću ostajati u klubu, još nije gotovo prvenstvo, još je ostalo to zadnje kolo da se odigra, da se vidi šta će biti, do kraja prvenstva ne razmišljam u vezi toga da li ću otići ili ostati, to će se sve razgovarati s klubom posle prvenstva, ja sam zadovoljan u Zvezdi, imam još godinu i po dana ugovora, tako da će klub o tome odrediti, ali u slučaju da krenem, da, sigurno treba da pakujem kofere. Da, ne mislim sad čak i da ćeš odmah otići, ali definitivno jednog dana, prosto put svakog fudbalera je takav da ćeš ti otići u neku drugu zemlju. Normalno. Pretpostavljam da ti je Španija nekako favorit ili Italija? Pa dobro, to nije favorit samo meni. Po meni svakom normalnom je favorit Španija ili Italija ili Nemačka, to su opet zemlje zapada, zemlje gde se igra najbolji fudbal, gde dolazi najviše gledalaca, gde je najlepše za život. I stvarno sve stvari životne i fudbalske vode u te zemlje. Mnogo se piše, mnogo se priča o tome koliko klubova te sve traži, to onako je priličan kompliment, jel tako? Jeste, veliki kompliment, ja kažem, za masu tih klubova sam i ja čuo iz novina i za masu klubova ja nisam znao dok nisam pročitao u novinama, posle toga sam se raspitao, interesovanje postoji.
sigurno da mi znači jako puno interesovanje, da li otišao ili ne otišao, nije bitno, znači jer je to neki pokazatelj da sam igrao dobro, da sam pokazao i uradio nešto u Zvezdi i da sam zaslužio to interesovanje drugih klubova. Ti ne prestaješ i dalje da se trudiš, ali tako? Znači, nije činjenica samo biti dobar kada trebaš da možda upadneš u oči ljudima iz drugih zemalja, nego da kontinuirano radiš na sebi, ali tako? Dobro, to je normalna stvar, da ne prestajem da se trudim. Prvo, Zvezda je takav klub da ne smete da se opustite nedelju dana, jer je konkurencija mnogo jaka, jer su ovde navijači najbolji, možda najluđi u Evropi, ne trpe lošu igru, ne trpe da neko prestane da se bori, što je najvažnije ovdje u ovom klubu. Mislim da svako će oprostiti loš pas i da se promaši penala, ali da ne bude borbe i da se bukvalno ne pogine na terenu, neće ti oprostiti ni jedne nedelje, iako si 10 nedelja bio najbolji, tako da nam oni prevashodno ne dozvoljavaju i ne dopuštaju da se opuštamo, a i konkurencija u klubu, najvećem klubu kod nas, gde su najbolji igrači i da stvarno, ako se opustiš, brzo te nema. Već sam rekla da te tvoji navijači vole, ali čini mi se da imaš respekt i navijača drugih klubova. Da li se to stiče upravo time što sam malo čas rekla, dobar momak koji na terenu ima dobar pregled igre i u svakom trenutku zna kako da odreaguje? Normalno je da respektujem navijače drugih klubova, normalno da oni navijaju i vole klub za koji oni misle da treba da navijaju. Ja volim klub za koji ja mislim, što meni ne može nikad oduzme, tako isto to ne može da oduzme ni njima. Respektujem ih, nemam ništa protiv njih. Naravno, volim da uvek oni tuguju, da uvek ja slavim, kao što možda i oni misle. Ali utisak da oni tebe respektuju? Oni mene da respektuju, lično i te mi stvari jako puno znače. Znači mi stvar kad ti kažeš da sam dobar momak, jer to je opet nešto moje što sam gradio jako dugo i godinama i da to ljudi sami prepoznaju ili ne prepoznaju, ali sigurno da mi znači kad me neko drugi hvali, ne letim i ne mislim da trebam da poletim, ali da mi znači, znači. Je li to onako ono što kažemo kućno vaspitanje, koje možda u poslednje vreme je onako kao predstavljeno kao nešto što nije popularno i moderno, ali koje se ipak i dalje smatra osnovom dobrog vaspitanja? Ja mislim da sve ide iz kuće i da se sve nauči do šestog, sedmog, osmog razreda, da se sve nauči. I normalno je da masa ljudi kaže da društvo zna da te pokvari, društvo zna ovako, društvo zna onako, ali ja isto tako mislim da ti ta kuća i to kućno vaspitanje od malena postavlja i to neko društvo kojeg ćeš se ti uhvatiti i opet proći ćeš i jednu i drugu i treću stvar, ali mislim da to kućno vaspitanje mnogo znači, poštovanje drugih da bi se tebi vratilo je jako, jako bitno. Ko ti je najveći kritičar? Otac, sigurno. Otac mi je najveći kritičar, mene on kad pohvali, to je stvarno, stvarno, stvarno retkost. I mnogo puta kad odigram utakmicu, dam 3 gola i dođem posle toga kući, super, sve bravo, ali mogao si i onih zadnjih 15 minuta, ne možda staneš ili tako neka priča. Njegova kritika mi znači, slušam je godinama od malena, sam bio kritikovan od njegove strane, znam da što se tiče drugih roditelja da sam na utakmici najviše nekih negodovanja imao s njegove strane, što možda nije za sve druge igrače tako, ali meni te stvari nikad nisu smetale, posebno što otac voli fudbal, razume se u fudbal i dosta puta mi je rekao prave stvari. Da li su i oni svesni da ćeš jednoga dana otići u neku drugu zemlju i eto možda tek kasnije okončati igračku karijeru u Zvezdi? Pa jesu, normalno je da su i oni toga svjesni i normalno je da nemaju problema što se toga tiče i ja sam već odrastao momak, tako da uvek su oni pozvani gde god da ja odem da dođu kod mene, da me posete, da budu kod mene koliko god žele, tako da to nikakav problem ne predstavlja. Gde bi volao posle igračke da nastaviš karijeru u fudbalu, u Zemunu ili u Crvenoj Zvezdi? Pa nek bude istim putem kao što sam i počeo, nek počnem u Zemunu, nek tu steknem tu neku afirmaciju pa da budem u Crvenoj Zvezdi. Heart is beating.
si horoskop i u podznaku? U horoskopu sam bik, u podznaku mislim da sam blizanac, ali stvarno to nisam računao više puta. Devojka mi je jednom računala, mislim da sam blizanac, ali slagaću, ne znam da li se mi tako reče. Sa kim živiš? Živim sa majkom i ocem. Kućni ljubimac? Nemam kućnog ljubimca, stvarno volim životinje, ali nemam, za sad nemam kućnog ljubimca, ali mislim da nemam vremena da se bavim kućnim ljubimcem. Omiljena igračka iz detinjstva? Lopta. Omiljeno, sigurno. Omiljeno jelo? Da. Omiljeno jelo, pa ne znam, volim dosta stvari da jedem, ali kao svoje omiljeno jelo bi uvijek izdvojio krompir na sve moguće vrste spremanja, jer prosto volim krompir i kakav god da se spremi, volim da ga jedem. Da, dobro, ti se dosta trošiš na terenu, pa sada... Pa da, mislim, ovo, sve te stvari što... To, probao sam mnoge stvari, italijansku kuhinju i našu kuhinju i ovakvu kuhinju i onakvu, meni je naša kuhinja najviše odgovara. Koliko imate vremena kad tako putujete sa klubom da vidite nešto? To su jako... Pa nemamo mnogo vremena, to je od 10 dana, imamo možda jedan dan obilaska gde smo posle 20 treninga svi mrtvi i umorni, idemo da obiđemo i što pre da se vratimo u hotel da bi spavali, a idemo da ne bude da smo putovali 3 sata avionom negde u neku lepu zemlju i da se vratimo i da kažemo nismo vidjeli ništa. Što se tiče fudbala i putovanja, meni lično najbolje to neko putovanje i doživljaj je bio sad sa Crvenom zvezdom u Izrael kad smo išli, jer stvarno ta neka priča tamo, nisam išao, nisam imao priliku da odem ranije, jesam čuo, ali mislim da Jerusalim ne može nikom da se objasni dok ljudi ne ode da vide, da sami primete, da im neko objasni kako je, šta je to ponašanje, sve te tri vere tamo je stvarno doživljaj i to će mi ostati za ceo život. Omiljeno mesto gde izlaziš? Pa nemam neko omiljeno mesto gde izlazim. Volim mesta po Zemunu, po Gardošu, ima dosta tih nekih lepih mesta za izlazak. A inače izlazim koji svi mladi ljudi na splavove i na Savi i iz hotela Jugoslavije, tako da nađem neko mesto koje mi u tom trenutku odgovara i odem, ali lično ne bi izdvojio ni jedno mesto. Šta slušaš trenutno u kolima? Pa u kolima mislim da je TDI radio, da radi. Volim i stranu i domaću i narodnu muziku, sve vrste, u nekim određenim trenucima mi odgovara neka brža, jača muzika, nekad neka lakša, opet ako je pred utakmicu onda da je nešto jako, ako je posle utakmice da je nešto lagano, eto, bukvalno ta neka priča i nisam dobar poznavatelj muzike, ne razumijem se toliko u muziku i bukvalno šta mi se svidi slušam. Imaš li omiljenu igricu? Omiljenu igricu? Pa, imam. Igricu koju najviše igramo je opet fudbal, koji se igra u karantinu. Kao mali sam igrao igrice i da mi je ostala, deda mi je doneo igrice švedske, Nintendo i baš mi je Super Mario bio doneo i to mi je igrica prvu koju sam igrao kod dete i eto, ta mi je neka igrica omiljena ostala u detinjstvu. Aha, pretpostavljam da su te roditelji terali da čitaš. Jel jesu? Koja ti je omiljena knjiga? Pa dobro, jesu. Pirane je knjiga koju sam sad skoro pročitao da je onako ok, ali čitao sam, nisam preterano čitao sam u slobodno vreme, čitao sam opet u tim nekim karantinima kad se nađe neko vreme. Tako da jesam, ne nešto preterano da je to sad, ali jesam. Imaš li neostvarenih želja? Sigurno da imam neostvarenih želja, možda sad u trenutku ne mogu da se setim neke konkretno želje, mislim, neostvarene želje su mi da osnujem zdravu porodicu, da imam zdravu decu, da mi svi u mojoj okolini, ljudi koje volim, budu zdravi prevashodno, da budu srećni pored mene i da ja uz njih budem srećan. To su te neke želje konkretno koje bi ja želeo da mi se ostvare u životu, ali neka tačna želja da se setim ne. Kako provodiš slobodno vreme? Imaš li ga uopšte? Pa imam slobodnog vremena. Slobodno vreme provodim normalno sa devojkom u nekoj šetnji, u bioskopu, na nekom lepom mestu ili sa drugovima, u nekom kafiću ili kod nekog druga u dvorištu. Znamo jako puno da se zabavljamo, da igramo karte, da tako neke stvari što radi sam normalno sve. Kada bi pravio sada svoj CV, kada bi ti neko rekao piši se u samo jednoj reči, šta bi za sebe rekao, koja je tvoja karakteristična karakterna crta? Tvrdoglav. Dobro. I za kraj reci mi tvoj životni moto. Moj životni moto, bori se da bi išao dalje, neće ti niko na taj način ni pomoći ni odmoći u put. Ako se sam ne boriš za sebe, niko ne može ni da ti pomogne, ni da ti odmogne.
boriš se, na kraju će ti se vratiti na ovaj ili na onaj način. Nenade, hvala ti puno. Mi ti želimo najpre puno zdravlja, puno uspeha, bilo da ostaješ u Zvezdi ili da napuštaš Srbiju, i za kraj želimo ti da se vratiš jednog dana kao uspešni trener ili menadžer u sportu. Hvala, i ja tebi takođe želim da ti kao voditelj ostvariš sve svoje želje i da vaša televizija napreduje iz dana u dan i da bude sve bolje i bolje.